A kao što smo malo pričuli, sada pričamo malo detaljnije o tome. Drugi program televizije je takođe pripremio važan program za večeras, a to vredno radi tokom cele godine, naravno. Mi ovog jutra razgovaramo sa glavnim i odgovornim urednikom RTVA2, Mirko Kanjih je sa nama. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro snašao. Evo, nekako svi iščekujemo ovu novogodišnju noć, pa da čujemo šta će to naši gledalci imati priliku da gledaju. Pa praktično ću dopuniti ono što je kolega Čačić pričao pre mene. Dakle, samo malo još da objasnim taj detalj gde se malo razilazimo. U stvari, na prvom i drugom kanalu rekli smo počinjemo zajedno. U jednom segmentu se uslovno rečeno razilazimo i opet smo zajedno do tamo dobrano posle pola noći. Taj deo gde se malo razlikujemo, razlikujemo se samo u novogodišnjoj noći u dužini od jedno sat vremena gde smo mi pripremili jedan program gde smo ipak malo apostrofirali ono šta je drugi program. Drugi program je znači program na jezicima nacionalnih zajednica i onda smo tu malo dali malo veći akcenat. Jer složit ćete se, ne možemo od naših gostiju, bilo da je to gospodin Bajić, bilo da je to gospođa Vraneš, odnosno Bela Mavrak, da oni sad znaju na svim jezicima da otpevaju nešto. Tako je. Tako da je to bio jedini razlog što smo se u tom segmentu nešto malo razlikujemo. A i pesma govori sve jezike, je li tako? Da, tako da to ne znači da mi nećemo biti zajedno i u toku 1. i 2. januara, gde onda u stvari razmenjujemo naše programe. Tako da ćemo mi Bane, tako smo malo pre čuli, vrlo rado videti u više navrata tokom 1. i 2. januara na drugom programu. Isto tako kao što će kolege sa prvog programa preuzeti naš kafe zajedno koji je pomenut, da emituju u nekoliko navrata i to u jako lepim terminima u svom prvom programu. O čemu se radi? Znači, kafe zajedno sam rekao, simboličan naziv. Mi smo želeli da ništa pretenciozno ne napravimo, da napravimo jedno druženje naših kolega. Znači, u toj emisiji, ajde, tako kažem, nastupaju naše kolege, novinari, urednici iz različitih redakcija i radija i televizije koji su se odazvali našoj molbi da se, eto, probaju i kao pevači. Da, objedinili ste, eto, sve. Da, tako da neko će od njih pevati, neko će pevati i svirati, poput Baneta Rosića, a neko će samo svirati. Uglavnom, bit će tu, nismo žanrovski bili isključivi, tako da će tu biti i narodnih i zabavnih kompozicija, džeza nešto malo, bit će i nekih umetničkih obrada, tako od svega pomalo. I ja se kolegama zahvaljam što su se odazvali. Nije to lako, naravno, imamo mi među našim kolegama, da budem tačniji, među koleginicama i one koje nastupaju redovno na našim festivalima, koje su jako iskusne i pravi profesionalci što se toga tiče. Tim pre dugujem veliku zahvalnost svim drugim kolegama koji su se, ajde tako kažem, usudili da izađu, da eto, i oni pokažu šta znaju i da nas zabave. Znači, u jednoj opuštenoj atmosferi kao kolege posle posla, kada se skupe, pa nije neka karaoke partija, ali jedno, kažem, nepretenciozno druženje gde su domaćini Boža i Doroteja i koji nas vode kroz taj program u dužini od jednog sata. To je lepo. Najbitnije je da se pokaže jedinstvo nacionalnih zajednica i ono što RTV u stvari i promoviše konstantno svojim radom. Da. Ja mislim da će se to vidjeti u tom novogodišnjem programu. Bilo da ste pritisnuli prvi program ili drugi program. Tako da zaista pozivam gledaoce da budu uz naš program. Ja znam da ću definitivno biti. Naravno, sigurno. Tako da to je ono što smo pripremili. Isto hoću da se zahvalim filmskoj redakciji koja je obezbedila, kao što je rekao i gospodin Čačić, obilje filmova. I ja bih tu nešto istakao da baš nova godina bude prilika da se sretnemo sa vrlo kvalitetnim, ja ću reći, umetničkim filmovima. Znači, možda to nisu blockbusteri, ali to su uvek filmovi koje iznose divne priče, priče o sudbinama. To su filmovi zaista umetnički na kojima se ljudi... I ostave jak utisak na gledalce. Jeste, ostave. I drugo, eto, za razliku od nekih možda drugih kuća koji imaju tu privilegiju da kupuju i blockbustere, ja mislim da je to prednost javnog medijskog servisa što upravo može da ponudi onima ljudima koji su zaista pravi ljubitelji filmske umetnosti da ogledaju prave vrednosti, ja ću reći,
I drugo, što mogu u kontinuitetu da odgledaju taj film. Znači, ne prekida se sa reklamama koje nekad traju po 15 minuta da. I duže od filma. Zaboravimo i vi jednostavno izgubite kontinuitet. Yes. E, to je sada jedna privilegija koji imaju da mogu da odgledaju zaista film koji ih uvuče u svoju priču i da ga isprate do kraja. E pa to je sjajno, da, verujem da su se mnogi obradovali. Najgore mogućnost je kada se film prekine reklamama, dosadnim reklamama. Da, da. Naravno, to je inače, filmska redakcija vrlo vredno radi, ali nekako kruna tog rada jeste tako što nam pomognu da za novu godinu ponudimo nešto više. Odlično, hvala vam mnogo. Ali ja bih za kraj, samo nešto za kraj. Ja bih samo da uputim čestitku za sretnu novu godinu i sve praznike koji dolaze, ali da ta nova godina nam bude donese svima ozdravljenje i zdravlje kako našim gledaocima, tako vama ovde u studiju tako i svim vama, našim neko. Kolegama koji su učestvovali ne samo u realizaciji novogodišnjeg programa, nego u jednoj teškoj godini koja je iza nas uspeli da iznesu program onako kako je to moglo, a ja tvrdim i više nego što je moglo. I pogotovo hoću da se zahvalim i da čestitam, poželim sve najbolje zapravo svim našim kolegama koje će, dok mi budemo u našim domovima, biti ovde ili na Mišeluku i truditi se da sve ono što smo mi radili da se izemituje kako treba. Naravno. Hvala televizija radi 24 sata. Da, upravo tako. Hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala i vama. I sve najbolje mi vam želim u novoj godini. Hvala.